Nakon što je javnost saznala da je Aleksandra Nikolić napustila Crikvenicu, počele su spekulacije o njenom odnosu sa Filipom Carem. Međutim, Aleksandra se putem svog Instagram profila oglasila i jasno stavila do znanja šta se zapravo dešava. Moram samo nešto da vam kažem. Medalja ima dve strane. Na meni je da li ću ja dozvoliti javnosti da bude upućena u neke stvari. Sama ću odlučiti o tome, a medalja stvarno ima dve strane. Ne verujte svemu što se priča, rekla je Aleksandra. Za Aleksandru i Cara 2023. godina je bila poprilično turbulentna, ali će je zauvek pamtiti, s obzirom da je Nikolićeva u istoj ostala trudna. Iako i dan danas nije poznato da li su i dalje u vezi, Filip je sve zaintrigirao novom objavom na Instagramu, kroz koju je sumirao utiske i opisao 2023. godinu, a potom objasnio kakve planove ima za 2024. 2021. me je slomila, 2022. me je promenila, 2023. mi je otvorila oči, 2024. vraćam se, glasila je objava na profilu Filipa Cara. Ova objava bacila je sve u rebus, s obzirom da su mnogi zaključili da je zadrugar veoma razočaran, što su pojedini povezali upravo s Aleksandrom Nikolić i njihovim trenutnim odnosom, koji je svima nejasan, a čini se da je Filip odlučio da se vrati jači nego ikada. Ipak, drugi su shvatili da se ovo vraćam se odnosilo na povratak u zadrugu, čemu se njegovi fanovi nadaju.